Samo bih želeo da napomenem da projekat Ruralni razvoj efikasno upravljanje zemljištem za opšte cilje ima da pruži podršku Republici Srbiji u samom ruralnom razvoju, ali kroz unapređenje upravljanja poljoprivrednom zemljištem kako na državnom, tako i na lokalnom nivou. Iz tog razloga je prepoznat kao veliki problem tog usitnjenog zemljišta, kao što je već napomenuto, ali ne samo usitnjeno zemljište, nego i velike površine napuštenog, neobrađenog poljoprivrednog zemljišta, koje je takođe četvrta komponenta ovog projekta pokriva, a takođe u tesnoj vezi sa samom komasacijom. Ono što je bitno da se zna da će da projekat finansira Evropska unija sa 2,78 miliona evra, Nemačka vlada milion evra, a Republika Srbija 100.000 evra. Osnovni ciljevi i razlozi zašto smo danas ovde jeste da se predstavi programi za sprovođenje komasacije u opštini Pirot, katastarskim opštinama Izvor i Berilovac, da pored toga što ćemo da sprovedemo komasaciju na nekih 300 hektara, da to budu dobri primeri za ceo ovaj region zašto ljudi, odnosno i opštine i sami poljoprivrednici, treba da se uključe u komasaciju. Takođe će se obučiti komisija za komasaciju, to je vrlo komplikovan proces da se sprovede, kako kasnije opština Pirot može da nastavi sa komasacijom nezavisno od ovog projekta. I ono što je treća stvar, što je vrlo bitno, to je unapređenje zakonodavstva. Znači, mi kroz ove projekte treba da unapredimo naše zakonodavstvo, neke od tih stvari ćemo već primeniti u samim pilot projektima, a to je pre svega radit će se procena uticaja na zaštitu životne sredine, znači tome će se dosta pažnje posvetiti. Takođe, ono pitanje koje ste mi postavili, a to je zašto ljudi ne treba da se plaše ovako velikog projekta, to je, između ostalog, ćemo preporučiti da, pored samog odbora koji će činiti i poljoprivrednici koji će imati u komisiji za komasaciju, da se organizuje odbor učesnika. Svrha tog odbora učesnika jeste da to u stvari bude jedna veza između same komisije i samih poljoprivrednika, koje bi, na, kažemo, transparentni i bolji način obaveštavala sve poljoprivrednike i vlasnike zemljišta u svakom bitnom koraku kada se šta radi i, naravno, uz njihove komentare i sugestije dolazili do najboljih rešenja. Znači, to je jedno od rešenja koje smo mi sad videli kada smo bili na studijskom putovanju u Nemačkoj. Dosta se vodi računa da sami učesnici budu uključeni u sve faze komasacije i da sami učesnici aktivno učestvuju i na taj način se onda izbegava da imamo neuspešno završen projekat, odnosno da na samom završetku projekta budu svi zadovoljni.